Od decembra 2008. godine svake nedelje u dnevniku pola 8 govorimo o značaju transplantacije. U međuvremenu 2009. počela je i kampanja Ministarstva zdravlja Produži život, a zahvaljujući podršci medija, svest o značaju zaveštanja organa polako se menja. Već godinu dana i list Politika jednom nedeljno piše o ovoj temi. Iz poslednjeg teksta Danijele Davidov-Kesar saznali smo da je najmlađi davalac organa imao 12 godina, najstariji 73 i da su lekari kliničkog centra prošle godine od 32 porodice dobili saglasnost za doniranje organa. Hteli smo da na neki način podržimo to što ste vi radili. Zato smo krenuli ovu priču, krenuli smo zato što svako od nas ima bar nekoga ili poznaje bar nekoga kome je recimo bio potreban neki organ. Ja sam imao komšinicu koja je imala probleme sa bubrezima i mislim znam kako je to izgledalo, kako je izgledao njen život sa tim stalnim dijalizama, to otprilike bukvalno nije život. Ogroman odjek solidarnosti i saosećanja koji je izazvao prilog o jednoj siromašnoj devojčici pre neko veče u dnevniku pokazuje da ljudi ipak najbolje reaguju na pojedinačni slučaj, na pravu, konkretnu ljudsku priču. I zato mislim da u toj kampanji treba upravo pokazivati to, da svakom od nas to može da se desi. Prošle godine bilo je tri puta više kadaveričnih donora nego 2008. Donorsku karticu tada imalo manje od 20.000 ljudi, a danas 65.000. Ovde se podcrtava ta humana i humanistička poruka i smisao tog poduhvata da se ovde zaista nekom produžava život. I verujem da televizija, uz svo poštovanje ostalih medija, pa i Politike kao moje matične kuće, ipak može da učini najviše. Za one kojima otkazuju srce, jetra, pluća, transplantacija je jedini spas. Ali ne treba zaboraviti ni da je za državu mnogo jeftinije, a za pacijenta mnogo bolje, da mu bude presađen bubreg nego da godinama ide na dijalizu. Ukoliko želimo da stanemo rame uz rame sa zemljama u kojima su transplantacije pravilo, a ne izuzetak, čeka nas još mnogo posla.